Anđeli sedi na stolici. Kako se dobije patinu, nije ni svesno. Dilicu, šamuti ga jedno. Nije ga blesa, bre. Jednom ima da se poši. A ja mi recimo pan s kreveta, ovo sve sam približao ivici. To je to. Roki, Roki. Roki, dođi. Šta je ovo? Sad će da napadne, gledaj. Gledaj se. Vidimo facu, mama. Je to radi Anđela. Vidimo, ljudi. Samo budale. Tako nas, uveče. Što ću on? Gledaj kako gleda plentova. Milice. Milice? Šta ti radi, Zokito? Daj mi ovdje da snimim. Neki dobit će patine i nisi svestan. Vidite još jednu staru gospođu. Vidi njega. Vidimo ono plantovu facu. Roki? Čekajmo da sebe onjuši. Ovo što bilo maču. Ne znaš, sad će da ići. Ja sad dupe. Ko je Anđela kad juri granulu. Kako je lijepo. Kako si malo. Ajde, dosadni smo sada. Ajde malo neke iz animacije. Koji prekini pa nastavi ponovno. Biće mnogo dugačak snimljiv, dok ja okačem to. Kako se prekine? Ja sam to crnim dugom.